Koliko brzo ova stvar ide. Da. Jako mi se vrti. Misifu, zašto si me ubedio da idemo ovde? Misifu! Jer je izgledalo jako zabavno. Malo mi se vrti. Joj. O ne! Polako, Mišu, pomoći ću ti. Ojoj. Ti ćeš da skočiš, a ja ću te uhvatiti. Ne. Sve je u redu je. Mogu se popeti i spustiti te konopcem. Šta misliš? Ne. Imam bolju ideju. A šta je to? Od kada je tati vatrogasac? Uzbuna! Misifu? Da? Odmah ću doći, Misifu. U čemu je problem, Misifu? Radi se o Mišu. Ali, Misifu, ne mogu ići gore. Plašim se visine. Molim te, pomozi mi. U redu, tati. Daj mi konopac, sam ću se popeti. Ali jednom ćeš morati da mi objasniš kako se plašiš visine, a letiš na magičnoj metli. Kanđe. Jako je strašno. Ne brini, uskoro ćeš biti bezbedan. Hvala, tati, spasila si me, hvala. Ali ja sam bio taj koji te... Požar! Požar! Morat ću gasiti požar. Hej! I vatra je već ugašena. Ti si najbolji vatrogasac kog poznajem. Hvala ti puno. Hvala što si me spasio, prijatelju. Pomoć, zarobljen sam. Pomoć. Gospodinu Moninu je potrebna naša pomoć. Ne brini, gospodin Monin, vatrogasac tati je već ovde. Moja sestra će te spasiti. Previsoko je, ne mogu dohvatiti. Tati, moraš da koristiš merdevine. Hvala, Misifu. Ovako je mnogo lakše. I mi ćemo ti pomoći. Pomoć! Ne, sad smo svi zarobljeni. Ne baš svi, i dalje imamo Misifua. Misifu, molim te, spasi nas. Polako, društvo, dolazim. Hvala ti, Metlo.
Hvala ti, Misifu, mnogo ti hvala. Odličan si vatrogasac, Misifu. Iha! Mnogo ti hvala! Izvoli, Misifu, ovo je za tebe. Hvala vam, drugari!